prvi su predali listu za parlamentarne izbore koje u svom nazivu ima demokratski i jasno se zalažu za proevropsku politiku. Nisu tema vlasti, ali jesu opozicije koja bojkotuje izbore i koja njih naziva lažnom opozicijom. O svemu ovome, ali i o nekim drugim stvarima, razgovaram sa mojim današnjim gostom, Markom Đurišićem, prvim na listi Ujedinjene demokratske Srbije. Dobrodošli u studiju Južnih vesti i dobrodošli u Niš. Hvala, hvala na prilici. Evo ovako da krenemo, ovo je od predaje liste. Vi ste predali listu još pre vanrednog stanja i pre onog, svega onoga što nam se desilo sa virusom korona. Koalicija, dakle Ujedinjena demokratska Srbija, predstavljena je 9. marta, ako sam ja dobro ispratio to iz medija, a liste već predate 14. Brzo ste skupili potpise. Potpise smo krenuli skupljamo već od 7. ako ćemo baš u dane kada je potpisan koalicijani sporazum. Koristili smo mrežu gradova i gde su lokalne liste postojale i bile jasno opredeljene i spremne da izađu na lokalne izbore. Hteli su da izađu sa nama zajedno na, da kažem, na parlamentarne izbore, da učestvuju u ovom našem projektu Ujedinjene demokratske Srbije. I znate kako sad, evo, ne znam, u Pirotu za lokalnu listu trebalo je 800 potpisa, oni su paralelno skupili 800 potpisa, u Novom Sadu 2000 za lokal, 2000 su skupili za Republiku. U Lebanu smo skupili 208 potpisa zajedno sa inicijativom za Lebane, koja je skupila mnogo više potpisa, bi predala listu u toj opštini i tako od opštine do opštine u saradnji tamo gde su postojale lokalne liste i ljudi sa lokala koji su se spremali i bili spremni da izađu na lokalne izbore, paralelno su skupili potpise za Republiku. Da kažem, to smo iskoordinirali, skupili smo potpise već negde 13. smo imali dovoljan broj potpisa, u stvari 12. pa smo onda čekali još jedan dan sa svom ovom drugom dokumentacijom i predali smo listu 14. marta, dan pre uvođenja vanrednog stanja. Da. Dobro ste pomenuli Lebane, pošto, a to je opet negde u vezi sa ovim mojim uvodom gde vama sad spočitavaju ovi bojkotaši da ste neka lažna opozicija i tako dalje. Pominjalo se i to Lebane da je tamo bilo nekih nameštanja u tom prikupljenju potpisa i tako dalje. A vidimo s druge strane da sad liste koje su odlučile da prekinu bojkot i izađu na izbore, kao što je Pokret slobodnih građana, Nova stranka, oni još nisu predali. Evo, do petka je, muče se sa tim potpisima. U Nišu jedna opoziciona opcija, Niška inicijativa, je čak odustala jer ne mogu da skupe potpise. Kako vi to komentarišete sve? Da li je bilo nekih nepravilnosti u prikupljenju potpisa i da li je zaista toliko teško da se oni skupe danas? Slušajte, da je bilo nekih nepravilnosti, to bi se već videlo vezano za potpise za našu listu. Neko bi gledano je to sa svih strana, i sa strane vlasti, i sa strane opozicije, tako da nikakvih nepravilnosti nije bilo. To što se nama spočitava da smo skupljali potpise u Lebanu samo govori o neznanju onih koji nam to spočitavaju i koliko oni ne razumeju politički život u Srbiji. Oni vjerojatno misle da se politički život u Srbiji rešava u centru Beograda i da je tu se sve bitne stvari odlučuju. Ne razumeju da i u Lebanu, i u Bojniku, i u Beloj crkvi, i ne znam nija gde je sve, Koceljevi, postoje ljudi koji ne podržavaju ovaj režim. I da političke organizacije treba da priđu tim ljudima, da ih ohrabre, motivišu, da izađu, da potpišu listu. Što je problem ljudima. I zato liste danas imaju problem. Problem je ljudima da im se ime nađe na podršci opozicione listi, zato što s pravom su u strahu za da li će ostati na poslu ukoliko rade u državnoj instituciji ili nekom javnom preduzeću ili će imati neke druge probleme. I posao političara nije da omalovažava hrabrost tih ljudi koji su potpisali i našu listu i sve druge opozicione liste, nego da pružimo podršku tim ljudima, i to jeste razlog zbog koga smo mi izašli na izbore. Da mi budemo u prvom redu te borbe, da mi primamo te udarce, a ne građani. Za mene je ta podrška da vi preuzmete te udarce na sebe. Tako je, ja ne vidim. Na takvu podršku mi. Ja ne vidim ulogu političara u borbi protiv ovakvog režima tako što političari reše da ostanu kući. A kažu građanima, pa vi vidite sada šta ćete da radite. Znate, na ovim izborima ko ne glasa, to će se jasno videti, nažalost, u biračkom spisku. I brojni ljudi su govorili o tome da zbog brige za svoju egzistenciju će svakako izaći na izbore. Ukoliko
mi uspemo zajedno sa drugim opozicionim strankama da obezbedimo što bolju kontrolu na biračkim mestima, ti ljudi će kada dođu tamo moći slobodno da glasaju bez pritisaka da slikaju, ne znam, nija glasačke listiće i razne druge stvari koje se dešavaju. Ali zato morate da radite nešto. Ne možete kažete ljudima ostanite kući. Pa onda oni su, dan posle izbora kad odu na posao, nešto im se loše desi. Da. To ćete, je po meni neodgovorno. Vi ćete u tom smislu i pružiti podršku lokalnoj koaliciji Niš moj grad, jel' tako, koja tako se tiče je kontrolora na izborima i kontrole je tog izbornog procesa, danas je potpisan sporazum sa njima. Jeste. Mi smo se dogovorili, s obzirom da mi kao lista koja učestvuje na parlamentarnim izborima imamo pravo na prošireni sastav u svim biračkim odborima, da ovde u Nišu te kontrolore odredi lista Niš moj grad. Znači, to je jedna vrsta saradnje, imamo i neke kandidate na toj listi i kažem, ovo je prvi korak, ja se nadam ka pravljenju onoga što stoji u nazivu naše liste, Ujedinjene demokratske Srbije, znači jedne političke organizacije koje će ujediniti sve one koje su za proevropske demokratske građanske vrednosti u Srbiji, da će ta organizacija posle ovih izbora jačati, da ćemo biti prisutni u Republičkom parlamentu, u brojnim skupštinama i opštinama gradova i opština u Srbiji, da ćemo napraviti jednu mrežu koja će nositi pokret koji mora da bude veći od onoga što je danas lista Ujedinjene demokratske Srbije, koja će imati kandidata ili kandidatkinju koji će pobediti Aleksandra Vučića za dve godine na predsjedničkim izborima. Vi danas imate 11 partija i pokreta, ako sam ja dobro izbrojao, unutar ove, da kažemo, vaše koalicije. Ima raznih, tako da je. Vi ste tu kao predsjednik Srbije 21. Tako je. Kako da definišemo Srbiju 21? Čini mi se da je krenula kao nevladina organizacija, pa s obzirom da su tu bili ljudi iz fondacije za otvoreno društvo i ljudi iz CESID-a. Sada je baš ušla u direktnu političku, da kažemo, arenu. Mi smo pravili neka, prvi projekat je bio jedno istraživanje zašto ljudi odlaze iz Srbije, gde je prvi put anketirano preko 1000 ljudi koji su otišli iz Srbije, gde su onda oni odgovarali zašto su to radili, koji su njihovi motivi, da li planiraju da se vrate, šta je to što bi njih motivisalo da se vrate. Kada smo promovisali rezultate tog istraživanja, bili su ljudi iz CESID-a, iz Fonda za otvoreno društvo. To je okupljalo ljude iz različitih stranaka koje dele ove vrednosti evropske prograđanske i demokratske Srbije. Kako su se približavali ovi izbori, suočavajući se sa, po mom mišljenju i po mišljenju svih nas iz Srbije 21, pogrešnom odlukom da se na ovim izborima ne učestvuje, pre svega zato što su ovo redovni lokalni i parlamentarni izbori. Znači, ti lokalni izbori su važni da bi se napravila politička organizacija na celoj teritoriji Srbije, u svakom gradu, u svakom mestu gde je to moguće. Mi smo se onda početkom ove godine krenuli smo da proširimo taj krug ljudi upravo sa tim predstavnicima iz preko 100 gradova i opština, da vidimo da li postoji mogućnost da izađemo na ove izbore svi zajedno. Oni u svojim sredinama, u opštinama i gradovima i mi sa jednom širokom republičkom listom. I napravili smo dogovor da to uradimo i za sada, evo, kažem, uspeli smo u velikom broju opština i gradova. Imaćemo neke liste ili saradnju kao ovde u Nišu, imamo republičku listu, cilj nam je da posle u parlamentu jačamo i postanemo alternativa vlasti. Ali u tom nekom formalno-pravnom smislu Srbija 21 je udruženje građana. Tako je. Tako? Dakle, tako nije je politička partija. Pa nije bilo vremena, da, znate, da i za samo upravljanje političke partije vam treba vremena i para, nije da bilo vremena za takvu vrstu organizacije. Vi ste prišli tom udruženju, dakle, iz SDS-a, je li tako? Bili ste u DS-u, pa u SDS-u. Vaš politički sad status je, vi ste i dalje u SDS-u ili ne? Ne, nisam. Ne. Ja kada smo se dogovorili da učestvujemo na ovim izborima, ja sam se, da kažem, ispisao iz članstva socijaldemokratske stranke, ali nisam se nikad ispisao iz onih ideja koje su me vodile u politici, a to je pravljenje jedne moderne evropske države ovde u Srbiji. I to traje već 30 godina unazad. Za mene su političke stranke oruđe za ostvarenje političkog cilja. I kada te stranke prestanu da služe da se građani motivišu da se stanje u Srbiji menja, nego počnu da se bave same sobom i zatvore se u nekim međusobnim trvenjima nekih lobija ili grupa unutar samih stranaka,
ja tu nisam video svoje mesto. Ne. Ovde sam bio suočen sa odlukom o bojkotu izbora, protiv koje sam se borio na raznim sastancima u poslednjih godinu dana, ne zato što je sama ideja sporna, ona jeste legitimna i pre svega je, ja mogu da razumijem građane koji kažu ja ne želim u ovome da učestvujem, hoću da sačuvam svoje dostojanstvo, jer jeste izborni proces duboko nefer i nedemokratski danas u Srbiji, ali ja mislim da jedini način da se to promeni je aktivna politika i borba. A to, da kažem, danas u svetu se dešava ili na izborima institucijama, ili se rešava, ne znam, na ulicama. Yes. Ja ne vidim da na ulicama na bilo koji način nešto dobro može da ispadne u Srbiji. I zato sam se opredelio da zajedno sa ljudima iz Srbije 21 i sa drugim strankama i pokretima koje se nalaze na našoj listi izađemo na ove izbore. Ali ste vi potpisali sporazum sa narodom? Ja nisam. Potpisan je od strane predstavnika tada SDS, odnosno predsjednika, tada konkretno je Boris Tadić potpisao, ali vrlo rado bi voleo, mogu da polemišem sa tim, znači, tamo se govori da je to sporazum o bojkotu izbora, što nije tačno. To je sporazum o zajedničkoj borbi za poboljšanje izbornih uslova, pa se kaže ako se ne izborimo za izborne uslove, eventualne izbore ćemo bojkotovati. Da. Znači, prvo... To je negde u vrhu tog sporazuma. To su prve dve tačke. Prva tačka je zajednička borba za poboljšanje izbornih uslova. Znači, prvo te borbe nije bilo. Od nje se odustalo u julu mesecu prošle godine kad je proglašen ne zajedno bojkot, nego su krenule pojedinačno stranke da proglašavaju bojkot sa nekim obrazloženjem koje meni potpuno bilo neprihvatljivo da nam treba 6 do 9 meseci da se ne znam šta desi. A znalo se da će se posle formiranja, odnosno izbora u Evropskom parlamentu i formiranja Evropskog parlamenta, da će doći do intervencije europarlamentaraca. I nažalost, kad je došla ovde, kad su došli europoslanici, gospođa Fajon i gospodin Bilček, opozicija nije sedela za tim stolom. I ja mislim da je to velika propuštena prilika. I mislim da je prilika da se uopšte ne razgovara sa vladajućom strankom o izbornim uslovima propuštena prilika. Meni je potpuno bilo neprihvatljivo da obrazloženje, znate, mi nećemo da sednemo sa, ne znam, Goranom Vesićem ili gospodinom Đukanovićem, jer je to ispod našeg nivoa. Mi smo trebali, sad govorim kao opozicija, da na svaki taj razgovor dođemo, da podsjetimo na reči Aleksandra Vučića da nikad neće sesti za sto sa ljudima koji su protestovali od početka 2019. godine. I kad je rekao ni 25 miliona neću sednem za sto, evo kad je on došao za sto, mi na tom stolu, za tim stolom nismo bili. Umesto da smo rekli, e vidiš da si došao na sto, pa ćeš sad da nam daš ovo, ona ne bi naravno dao sve, možda nam ne bi dao ništa, ali ja verujem da bi nam dao nešto. To nešto je trebalo da bude pobeda, kao što je pobeda sam početak razgovora, kao što je pobeda bilo koji napredak u ostvarivanju i poboljšanju izbornih uslova bio, kao što smo morali da idemo na ove izbore, da kažemo, možda ne možemo zbog nefer uslova koji sigurno postoje danas i sigurno bi postojali, ne možemo da pobedimo na ovim izborima, ali ćemo uzeti trećinu parlamenta, pa nećeš moći da promeniš ustav kako si ti zamislio, pa ćemo te pobediti u 20 gradova i opštine u Srbiji da pokažemo, jer cela ta njegova politička snaga dolazi, čini mi se, iz nekog uverenja koje on stvara kod građana da je on nepobediv. Nama su potrebne te pobede. Da pokažemo na 1, 2, 3, 5, 20 mesta da on može da se pobedi i to će krenuti da se urušava. Ali kako pobediti? Evo, ja sam tu samo jedan primjer ovde spremio za današnju emisiju. Imali smo na prethodnim, u nekim izbornim ciklusima, da ljudi prosto ne znam da li mogu slobodno da glasuju, jer tu stoje ispred biračkih mesta, stoje ljudi sa spiskovima, agituju za SNS, voze se crni džipovi bez tablica, ljudi u crnim jaknama tu šetaju, patroliraju. Sada su građani dobili, penzioneri i svi mi smo dobili po 100 evra, a penzioneri čestitku od predsjednika sa stranačkim obeležjem, mislim, to sigurno nisu fair uslovi. Nisu fair uslovi, ali šta je odgovor na to? Neću da se igram i idem kući. Znači, to nije odgovor. I treba se boriti u takvim uslovima. Znači, odgovor na te crne jakne i crne džipove je da na svakom biračkom mestu budu dva člana biračkog odbora, odnosno bila bi 4 člana biračkog odbora, jer bi imali pravo i na stalni sastav i na prošireni sastav, pa da budu ljudi ispred biračkih odbora, a za to vam treba, ne znam, 30-40 hiljada aktivnih, motivisanih ljudi ispred stranaka.
To se ne dešava tako što vi sedite u Beogradu jednom nedeljno, napravite neki sastanak i posle tog sastanka pustite saopštenje i dva puta tweetujete. Nego morate svaki dan da idete od mesta do mesta, da razgovarate s ljudima, da ih ubedite da ste vi ta alternativa, da ste vi ta nada koja će onda ljude motivisati da oni stanu pored tog u crnoj jakni i da kaže, ok, ti sad kaži nekome da mora da glasa ovako ili onako, traži od njega mobilni telefon da vidimo kako je glasao, a ja ću da te prijavim policiji. Pa ako se to desi na 5000 biračkih mesta, tih sad u crnim jaknama neće biti na tim biračkim mestima. Možda će se desiti na one preostale 3500. Ali na tome mora da se radi. Ne. To je ozbiljan terenski posao za koji, nažalost, čini mi se, niko od lidera opozicije nije bio spreman. Više ste puta rekli da se u UDS, da je UDS okupio zapravo ljude koji su bili već u nekim različitim partijama, ali sa tom istom idejom. Dakle, tu ima ljudi iz DS-a, SDS-a, LDP-a, Dosta je bilo sad kroz SMS i tako dalje. Kako dobiti poverenje građana s obzirom na to da su mnogi od vas već imali priliku da budu u vlasti, da vrše vlast? Kako sada ubediti građane da će biti drugačije nego što je bilo pre 2012. kada ste vi upravljali državom? Znate kako, evo ako gledamo tako, nema na toj listi ministara, nekih bivših, ne znam, direktora javnih preduzeća, niti bilo čega drugog. Ja sam bio poslanik i kada je Demokratska stranka bila vlast, ili odnosno deo vlasti, nekako se to danas govori kao da je Demokratska stranka bila sama i snosi svu odgovornost, iako je delila vlast sa tada drugim političkim akterima. Ja sam bio poslanik. Ja sam se u tom parlamentu i u svojoj stranci borio za neke stvari, nisam uvek uspevao da se... Ali bili ste i najbliži saradnik Borisa Tadića. Delim odgovornost, ne bežim od te odgovornosti iz tog vremena, ali ne možete ni za jedno od ovih imena da vežete neku korupcionašku aferu, niti bilo šta drugo. Mi jesmo bili tu, ali ja mislim da je to naša prednost, jer imamo jedno znanje i iskustvo. I najveći deo od svih tih ljudi koji ste pobrojali su bili upravo u prvom redu one borbe 90. godina, ključnih onih godina pre 2000. kada se pravila i jaka Demokratska stranka tada i ceo taj DOS koji je izneo na i otpor, i znači sve ono što je dovelo do smene Miloševića. Mi imamo to znanje i iskustvo. I mi želimo da ga iskoristimo, jer nije naravno isto vreme danas kao što je bilo 99. ili 2000. ali ima mnogo sličnosti. Imamo jedan autoritaran režim, jedan nedemokratski režim i protiv njega mora, to je moje duboko uverenje i to se i delimo, da se aktivno bori. To da mi protestujemo jednom nedeljno u Beogradu gde se skupi nekoliko stotina ljudi, je stvarno, mislim, je loše za tu opoziciju koja to radi, a sad se ni to ne dešava. Tako da, što se tiče saradnje sa Borisom Tadićem, ja sam vodio izvršni odbor stranke, ali evo, da li neko se seća da sam ja se negdje pojavljivo u medijski, niti nekih priča da sam ja kadrirao po, ne znam, javnim preduzećima ovamo, onamo. Radio sam posao u Demokratskoj stranci sa željom da ona ojača, da u njoj ojačaju jasne demokratske procedure. Ni sam nisam bio zadovoljen rezultatom, moram da vam priznam, ali šta je tu je? Znači, od 2014. u SDS-u, to je bila opoziciona stranka, ja sam preuzeo mesto u parlamentu šefa poslaničkog kluba i mislim da sam vrlo jasno pokazao za koje vrednosti se zalažem i ni na koji način ne mogu da podržimo ovakvu vlast kakva postoji u Srbiji već 8 godina. Došli smo do kraja, još jedno pitanje, šta posle 21. juna? Kako će izgledati politički život u Srbiji? Vi ste sad negde u vašim odgovorima pomenuli da očekujete trećinu u parlamentu. Ne, nisam rekao, bila je šansa da se uzme trećina, ako ne polovina. Ne, naravno, da ne mislim, ja sam realan da ne možemo mi da uzmemo trećinu. Nam je važno da budemo u parlamentu, da budemo i imamo ljude sa kojima sarađujemo kao ovde u Nišu u lokalnim skupštinama, opštine i gradova i da posle toga krenemo na jednoj pozitivnoj poruci borbe, buđenje nade ljudi, kod ljudi, da pravimo jedan politički pokret, da širimo, da sada one koji su rešili da ne učestvuju na izborima, da ih vratimo u politički život, i da imamo kandidata ili kandidatkinju koji će da pobedi Vučića 2022. godine. A da li će te poruke moći da se šalju kroz parlament
Da li će sednice moći da se održavaju? Vi ste isto bojkotovali te sednice, napustili skupštinu. Mi ćemo se za to u parlamentu boriti. Ono što ja vidim kao jednu razliku u odnosu na neko prethodno vreme, što je Evropska komisija i Evropski parlament pokazao interesovanje za stanje u srpske demokratije i u srpskom parlamentu i da ćemo imati pomoć pre svega europarlamentaraca da se stanje u parlamentu Srbije promeni. Mi tu šansu ne treba da propustimo i da sada unapred dignemo ruke i kažemo ništa se neće promeniti. Evo, ponovo kažem, ako se ne promeni u parlamentu, jedino drugo i institucijama, jedino drugo mesto gde stvari mogu se menjaju i ulica. A ja mislim da niko ne veruje da bi te promene kroz ulicu donele dobro građanima Srbije. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stankov.